Pop diva Jelena Karleuša vratila se iz Turske gdje je bodrila svog supruga fudbalera Duška Tošića koji je limitirao svoju karticu kako ne bi neobuzdano trošila novac u šopingu. Čekaj da se namestim, izvini, molim te, imam li pravo da za gledaoce... Još jedan razgovor sa Jelenom Karleušom mogao je da počne tek onda kada je ona bila spremna. Dobar dan. Odlično, super. Nedavno je boravila u Istanbulu na otvaranju novog stadiona kluba Bešiktaš, za koji igra njen suprug Duško Tošić. Turci vole visoke plavuše. Potom se zaputila za Makedoniju, gde je publika takođe padala u trans zbog nje. A kako i ne bi, kad je postala internacionalna zvezda. Pa ona je Karli, da. Karleuša star. Pa je li Karli USA star? Po povratku u Srbiju, međutim, sačekali su je problemi na granici. Nemoj, molim te, opet da mi staješ na muku, molim te. Šta si sad uradila? Zato što kako sam došla do granice, tamo makedonske carinici su došli. Zašto uvek Makedonci dobijaju najmanje glasova od tebe? Kažem, ali to nije istina. Nakon susreta sa mužem, obnovila je i garderober. Pa Duškova kartica nikad nema greške. Moja blokira, ali njegova ne. Ali moraš ti za nas, na toj kartici? Nema, sve se potrošilo. Ne, i za mene je knap. Nemoj, molim te, ti da mi se ufuravaš u priču. Puno košta. Da. Ne, ljubav ne košta ništa. Izgleda, međutim, da žirijem Zvezda Granda vlada neka čudna energija, pa se pojedini članovi ponašaju kao u osnovnoj školi. Čujem Mariju Šerifović, neću se čak ni okrenuti, znam da je ona. Ubiću je kada ugasite kameru, da. Big booty, da. Ona ima malo više big booty. Ali to će bigger booty. Dobit ćeš ti po butiju, da. Ignore her, da. Karleušinim mukama tu nije kraj. Imam osjećaj da će još neko da me udari po... Otkrila nam je da je imala niz sličnih neprijatnih situacija na snimanju, čak i sa članovima produkcijskog žirija. Saša me danas nije udario, da ima i on običaj. Jelena trpi jer nisu svi u žiriju modno osvešćeni kao ona. Ovi seljaci pojma nemaju što znači Balmain, Lobutan, ovi samo ignore. Ne. U više navrata je pokušala da iznervira ostale članove žirija. Pored toga da su seljaci i da vole da me udaraju po dupetu i da treba podhitno da smršam. Na prozivku za intervju stigao je i Aca Lukas. Ajde, Filip, play. A onda se opet dogodilo nešto neočekivano. Ja sam uvek spreman na te stvari. Radite vi danas. Dobro. Lepo si klepila. Yes. Ja nju, Lukas nju. U stvari svi nju. Ja na Karleušina guza. Dođi ovamo. Guzara. Lukas, međutim, nije posegao za istim ponašanjem kao koleginice. Ja sam čovjek finis. U trenutku kada smo radili intervju, njegov kolega Aco Pejović slavio je rođendan. Da si rođendan tvog prijatelja danas, zapravo Ace Pejovića. Danas, bravo. Nisi mu čestitao još? Nisam se... Izgleda, međutim, da Aca često zaboravi da čestita divan dan svom imenjaku. Što bi ti nisi... Kogod da mu je čestitao, bitno je da je bio dobar. Kermes, kako bi rekli? Kako kažu? Kako kažu u Bosni? Dernek. Dernek, pardon. Dernek. Pretvori se u dernek.